Čekajte ljudi, moja neka ideja je da svi izlazite iza onog zida, znači praktično iz hodnika jedan po jedan, jesam, i da mi kažete koja je vaša uloga. Ti mi kažeš, znači dođeš ovako do kamere, kažeš Stipi i prođeš. Frle, prođeš. Znači svi vi kažete svoje ime u kameru, prolazite. Jesmo spremni, drugari? Spremni. Ajmo! Tihi. Gestapo. Frle. Streko. Nikola. Zriki. Brat. Mojic. Nemački vojnik. Nemački vojnik. Može. To je to, bravo. Dobri ste, odlično, hvala. Prvi tih izlaganja, ti si prvi puta u sredinu koji se radi on pada, sljedeći pada Breško, ti si pada. Da, pa Miloš. Miloš njega Frle i cepo. Pa poslije ja sam rip skočio ovamo pa sam pucao pao Miloš. Svi da se javim, a? Skočili njega i onda stali smo tamo, zvali dva Nemca. Čekaj, slikaš mi, ne držim kameru kako treba, je. A vrtećeš se na YouTube-u i tekako. Nemoj da me vrtiš ni. Da, ne pravimo YouTube to obloće. Nećemo na YouTube. Pazi, bit ćeš u 5 najsmješnijih kamermana. Uvrti Kevine Milomane. Ode u red. Pravimo i top liste. Da, top liste. Kažite mi sad, gde ste nabavili ove kostime? Kostime smo pozajmili od komšija tu koji je u penziji, oficir. Značke pravili smo od kartona. Ništa niste platili? Ništa. A otkud vi kao Stefanov otac, samo kratko da vas pitam, otkud vi s njim u tom projektu? Pa šta znam, trebala im je starija osoba da odglumi neku ulogu i ja sam to prihvatio, naravno, s udovoljstvom. Kako ste se snašli? Pa, eto, uglavnom nije loše. Zadovoljan sam i ja, vidim da su zadovoljni i on. Jel vam strog reditelj? Uglavnom jeste. Jeste, vraćan sam više puta. I ti šlemovi, odakle vam? Šlemovi smo uzeli na otpadu u Kruševcu i kupili smo sprejeve da opadamo jer bili su stari. Jesu to baš nemački šlemovi? Da. A to, taj šmajster? Pa ovaj šmajser je napravio naš glumac Frle. Od drveta sve sam uradio. I ja to. Pazi, tiho ostali. Akcija. Stefan je hladno. Veoma. Pa kako izdržao? Pa eto. Daj pojavljaj za njega. Pa šta fali, evo te... Znaš, s jakom boljom. Budi spontan, uopšte nemoj da se toliko montiraš sad kao... Pa ne montiram se nego da znaš... A montiraš se... Šta je, fanovi tvoji, šta već mrižneš o tome? Pa kako, brate, znači, pa pričaš šta te normalno, kao da pričaš sa prijateljem ovo. Pa da, Pazi. hoću. Akcija. Jel hladno, Stefane? Da, me hladno. Pa kako izdržavaš? Pa eto, zbog filma, da bi što lepše odradili. I koliko još planirate da snimate? Pa jedno 10 epizoda, potpisano na naš način. A nakon toga, povratak potpisano također na naš način. Na vaš način? Na naš način. Super, hvala ti, to je to. Hvala i vam. Kako si se ti proveo na snimanju ovog filma? Dobro i dopao mi se snimanje filma. Kako ti se dopada tvoja uloga? Dobro. Jel ti bilo teško da naučiš tekst? Ne, A koliko si brzo naučio? za jedno 2 dana. Za 2 dana? Da. Dobro, jel planiraš da se baviš glumom u životu? Da. Šta ćeš biti kad porasteš? Biću Frle i ti. Super. Odlično, hvala. Kako si ti uspeo da savladaš ulogu? Pa, pokušao sam na najbolji način. Mislim da sam to i uradio, vidjet ćemo da dalje. Kako ti se dopala ideja uopšte da snimate film? Ideja je fenomenalna. Baš mi se sviđa i film i ideja Stefanova i sve.
Veljko Milosavljević. Veljko Milosavljević Zriki. Da. Kako si ti se snašao u ulozi? Pa, bilo je malo teško, ali snašao sam se nekako, poslušao sam Stefana i lakše je išlo kada slušam. Jel? Da. A šta ti je bilo najteže? Najteže? Pa ništa, bilo je sve lako kad slušam i kad ovako potrudim se i... Odmicanje na naš način.